je tu već dugo, vidiš, nema više ono traga kako je sišao. On je vjerojatno išao tamo i ne mogu da izađe. A tu se skraćuje, ono ne može dalje. Kamionček ispred. Ništa strašno, šta oni to nisu mogli da urade 20 sati, ne razumijem. Mesto, Samba Panda, mesto dole, ajde. Neka haos i evo, znači, to je bilo juče u 5 sati, evo sad smo krenuli. Autobus silazi u Rikvers radije. Znači,